Takmičarke odlepile nakon otvaranja kapije odlukom velikog šefa. Spremljen emotivni rollercoaster stigao u pravi čas. Produkcija ružičaste televizije odlučila da začini reality i podigne atmosferu u kući. Ovo iznenađenje odmah je podiglo raspoloženje u Beloj kući. Utorak je rezervisan za nezaboravne žurke u eliti, a sudeći po početku noći ova žurka će se prepričavati. Veliki šef je odlučio da obraduje odabrane pred početak žurke, te im je poslao posluženje koje je obezbeđenje unelo u vilu. Ovim postupkom im je izmamio osmeh na licu, takmičarke su pohitale ka stolu, te se i njihovo raspoloženje popravilo u sekundi, što garantuje da je pred njima uzbudljiva noć.